Đeste, what's up? Da? What's up? Šta ima na američkom jeziku? Mislim, šta mladi njihovi govore? What's up, šta ima? I sad vi namerno meni, a? Sad vi namerno došli ovako da mene provocirate. Sad to, namerno sad to radite, a? Što ja tebe provociram? Ja tebe provociram svojim dolaskom na jel balo? Ne, nego zašto ste stavili opet tog Trumpa na majicu i obukli se kao neki Amer? Sad dolazite meni da nabija na nos, jel on ispon kao na kraju upravu. Mora pa malo se... da te provoci. Što mora? Bio si jako kočoperan. Pa nije te bila rasprava, najnormalnija. Ajde, molim te, šta se nas smatra ko je tamo? Šta će to nama, molim te, značiti? Ajde, sad jako toga da se... Nemoj, molim te, te priče. Pa i oni jadnici, kakav su izbor imali tamo, ti jadni Amerikanci. Nemoj, molim te, da sam htio da te provociram, drugo bi nešto rekao. Rekao bi kako si jednića koji leta za Magdor, na primjer. Ili Vukosavo. Ili Vukosavo. Rekao bi da si još jedan balavac, balavi najobičniji kojim čača rješava sve u životu. Ili brat. Ili brat. Rekao bi da si onaj koji ide stalno kod matere svoje... Dobro da, da shvatio sam, okej, okay, da, ne, da, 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 okej, okay, ne provocirat. Šta se onda oplačite tako, mislim, pogledajte na šta ličite. A šta ti misliš, Boškić, zašto se on obuku tako? Ne, ne. Ajde da ti ne... otvorim oči, ja sa tim zašto? Čovjekom radim 30 godina. Kad god se Dragan Jove Torbica čudno obuče, dobro. Ili kada je jako ushićen ran ujutru, ili dobro. Kada čim uđe u kancelariju kreće da zove telefon, nešto radi sa jednim svojim rođakom sa kojim si i ti indirektno povezan, jer je taj čovjek možda upravo sada tamo gde si nekad i ti možda bio. Radenko Salapura, tetak. Radenko Salapura, popularni tetak. Jesam u pravu, Dragane? Tačno tako. U pravu si. Šta ću? Šta ću? Uvijek ima neki poslića i zove on mene, ajde second hand tamo, obuci se, ima sve. Ovaj njegov Mihal Glozik što drži te second handove, lijepo me obuku i sad poslije posla treba da idem da snimamo taj neki spot, muziku, kod šta? Ovog Branka Miljuša, onog. Ma taj Branko snima gore po Njemačkoj, snima sve svadbe. Lijepi Branko snima potanko, sve slatko snima Branko. Šta, znam, šta sni, izvidi, šta snimate? Krajišku pesmu za Donalda Trumpa? Ma ne, ne. Ne, ali ne čudi mi se uopšte. Ne, jel ste vi skontali koja je euforija? Sad odjednom kao pobedio, kao da je neki naš pobedio tamo. Ste skontali vi to? Sad smo svi za Trumpa, sad smo svi to, za Amerikanje. Pa možete da sačekate bar da uradi neki prvi korak da vidite u kome... Tetka, pa to da... nije brig, tetak vidi prilik, pa stara je to kuka. On sad vidi euforiju, majice su išle ko lude, jel? Zarada 100%, e sad ono će da napravi. Ne ovo naša krajiška seljana, mo kakvi su, gdje tetak od toga, druže moj, otišao naprijed. Ono će u full hop cup spot da bude, da Amerikanci prepoznaju, razumijem? Hip hop. E, to, full produkcija i onda mini turneja po našim, da kažem, mjestima, naseobinama srpskim u dijaspori. To će on, razumiješ, da napravi. I sad ja imam tu problem, razumiješ, Milan je metalac, on ne zna to, on se, ti bi možda mogao dati neku sugestiju, ti ideš po tim klubovima, tamo se kaže, stani, Milan pusta to. Boškić, Boškić da ti daje sugestiju, pored mene, živog. Čepaj, čepaj, lutko, lepa! Da, Đok, nemoj, nemoj. To sam ja smislio, Balašević. Pa šta misliš? Pa šta misliš ko smislio taj hit? Čepe, čepe. Ma to da, sam ja smislio. Nemoj me zajebavati. Ja sam bio ljudski beatbox u Dendiju. Šta je s tobom? Šta ja sam... ste bio? Daj, vi Vojvođani Mekane, daj, volite, nemoj me pričati. Nemoj. Vojvođani Mekane, evo možda se opere na samo jedan način ova uvreda. Boškić. Misliš da si reper, ti dođeš u mali, ali tebi uvek jedna rima fali. Čepaj, čepaj! Meni fali samo 20 kvadrata, tebi neće pomoći ni penzija ni plata. Ti si samo seljak, mali sa salaša, tu šetro domaći, a Vojvodina naša, naša, prst uvo naša, naša, prst uvo naša, naša. Šta vam radi? Izvinjavam se, izvinjavam se, ali, ali, bravo. Boškić. Bravo. Edip! Edip! Stani! Edip! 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 Oh! Evo ga
debilko, javio se sada, dođeš joj da pomogne, jedina je nada. Moli Dragane, milost nećeš naći, u kreditu banci, Švajcarsko će daći, tebe će naći samo na daći. Čepaj, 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 čepaj. Realno pocepova si, Dragane. Realno. Ako ja moram, mislim da budem neka objektivna komisija. Bravo. Čepao sam čepao, s fuadom na selu, dok si sa babom jeo mortadelu. Čepao je čepao, Dragan je u gradu, dok si kokće. Dudlo sa faladu, dudlo, dudlo, sa faladu, dudlo. Još tam uradi. Još tam uradi. Sa faladu, dudlo. Ju, ljudi, šta mu uradi? Pušite sad k***, orlušine stare, popnite se gore da pogledate s k***. Aj. Pa mi... Čepaj, čepaj.